Ćao svima, danas ćemo pričamo o mom prelasku sa sedmice na desetku. Zašto? Zato što juče kad sam izbacio onaj klip, znači hajde zapravo da rezimiramo šta je bilo u tom klipu, znači bilo je mnogo cool hardvera, bilo je Ryzen 7 1700, bilo je 32 GB DDR4 memorije, bilo je ona cool grafička, cool cooler, bilo je, spomenuo sam uzao novu kameru, tako da sam očekivao komentare tipa, ne znam, kako se pokazao Ryzen 7, da li mu je dobar onaj njegov hladnjak, da li je bučan, da li je dobro hladio, da li dobro pokreće sve igrice, da li je DDR4 zaista bolje od DDR3, koja je to dobra kamera, cijele, molim te kažem, znači ja sam očekivao takve komentare, međutim, ubedljivo najviše poruka i komentara, više poruka nego komentara je bilo: Cile, zašto si prešao sa sedmice na desetku, ti nisi normalan, ti si poludeo itd. Tako da ću sada vrlo jednostavno da vam objasnim. Dakle, ja jednostavno imam problem sa prelaskom na nešto što je novo. Tako da, recimo XP kada je bio, ja sam bio fazon, ne želim da pređem na sedmicu zato što je previše, ne sviđa mi se kako izgleda, ne sviđa mi se što je previše uprošćeno za ljude koji se ne razumeju. Onda kada sam prelazio, to jest kada sam sa sedmice sad trebao pređem na desetku, zašto mi sam prešao na desetku, bukvalno identični razlozi, ne sviđa mi se kako izgleda, previše uprošćeno, znači bukvalno identičan razlog sa XP-a na 7 kao i sa 7 na 10. E sad, kad sam bio prelazio sa XP-a na 7, znači ja sam mnogo dugo oklevao da pređem napokon na sedmicu i baš sam dugo vukao XP. Ja sam sa XP-a na sedmicu prešao tek 2014. godine, ako se dobro sećam, što znači da sam ja XP baš vukao. Tako da, sada sam želao odmah da prekratim. Znači jednostavno, ja sam već krenuo da skidam ovaj sedmicu, ono da stavljam na flash, da instaliram, pošto morao sam ponovo da reinstaliram Windows svakako, i zbog novih delova i svakako mi je već bio ono u stanju raspadanja. I onda sam bio u fazonu, ma kada već reinstaliram, hajde odmah da stavim desetku. I jednostavno da presečem onaj deo što mi je bio prošle godine, znači ono, ne prošle godine, nego sa prethodnog sistema, da XP previše vučem, znači da ne bi sad sedmicu previše vukao, pošto sam svakako krenuo u tom pravcu. Mislim, ja sam svestan bio da treba da je činjenica da je desetka bolje, da treba kad tada se pređe i sve to, znači to sam čak i rekao u onom klipu, ono, istorija Windows, ako se dobro sećam. Tako da, jednostavno želeo sam da presečem to da previše vučem sedmicu, i ovdje sam prešao na desetku. Znači jednostavno odmah želim da se naviknem i da mi to postane omiljeni sistem. Znam da i kada bude izašao sljedeći Windows, znači kako god će se zvati, znam da ću imati isti problem, da neću želiti prešao sa desetke na taj novi Windows kako god će se zvati. Tako da, eto, znači to je jednostavan razlog zašto sam prešao sa sedmice na desetku. Molim vas, nemoj se ljutite na mene, zato što neki ljudi su zapravo pisali neke mnogo čudne komentare i uvredljive čak komentare zato što sam prešao sa sedmice na desetku, što mi nikako nije jasno, ali nema veze. Znači, eto, to je moj razlog sa prelaska sa sedmice na desetku. Vi pišite šta vi koristite ili zašto ne želite da pređete na desetku, koji su vaši razlozi ako i dalje ne koristite desetku. Ovaj video nikako nije bio namera da ja sad nekoga teram da pređe na desetku, znači ja i dalje više volim sedmicu, znači to je činjenica, ali isto je tako činjenica da jednostavno desetka je bolji sistem, znači jednostavno novi, ima mnogo više stvari, softvera izlazi za njega, više update-a itd. I kad tad svi moramo da pređemo na desetku, ja sam samo eto skratio malo taj proces sebi da ga ne odužavam previše. Tako da, to je to.